Članovi Udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama u Čačku darivali su polaznicima ustanove Zračak novogodišnje paketiće, predstavu i koncert sastava Arena Band. Ja ne znam ja koji put ovde se okupljamo, ovako tako reći, u isto vreme svake godine da naše korisnike obradujemo novogodišnjim paketićima i da zajedno sa našim prijateljima i saradnicima napravimo jednu malu predstavu i performans i žurku za njih koja njima uvek ostane u sećanju do sledeće na ove godine u smislu da to uvek ponavljaju i da uvek rado pričaju o tome. Ovde smo već tradicionalno, da tako nazovem, treću godinu za redom. Rado se uvek odazivamo pozivu da humanitarno prisustvujemo ovom događaju, dodeli paketića i drago nam je što smo deo ove ekipe. Svih 75 upisanih korisnika ustanove Zračak dobilo je novogodišnje paketiće koje im je omogućilo Udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobom u Čačku uz pomoć prijatelja i sponzora. Njima ovo puno znači i oni su vrlo oduševljeni prvo zato što oni jako vole muziku i jako vole ovako vesele događaje. Mi smo im već objašnjavali koja je arena i čime se oni bave, šta rade i oni su naravno oduševljeni, prosto vole to druženje i vole uopšte kad neko dođe nama u gosti i kad možemo da nekog ugostimo. A posebno pošto je Nova godina i pošto su novogodišnji praznici, onda je radost još veća. Ja sam tu kao predstavnik roditelja, moja sestra je korisnik također ovog udruženja, ona je osoba rođena sa Downovim sindromom i nekako kao takav sam najbolje upoznat šta to njima znači i koliko njima znači ovakvi događaj i koliko je to veliko za njih. U Udruženju za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobom u Čačku navode da će novogodišnje paketiće podeliti i učenicima škole 1. novembar. Ukazuju da su novogodišnju žurku pripremili i uz pomoć organizacije Prijatelji u nevolji iz Beograda.